Mi smo opremili jedan novi prostor, negde oko 80 kvadrata u našoj školi, koji smo namenili produženom boravku. Najviše sredstava kad su ovi radovi u pitanju uložila je naša lokalna samouprava. Posle njegove inicijative i dozvole da počnemo sa radovima, mi smo kao što vidite, evo, opremili ovaj prelepi prostor i verujem da na licima dece vi vidite koliko im je ovde lepo, zabavno i ugodno. Inače, škola Olga Milošević već 5 godina ima produženi boravak, on je do sada funkcionisao u jednoj drugoj učionici, u drugom prostoru, ali obzirom da imamo veliki broj đaka i da postoje potrebe da dosta dece dolazi u produženi boravak, mi smo se odlučili da u ovom prostoru koji je to za nijansu veći, sada počnemo da sprovodimo ovaj oblik obrazovno-vaspitnog procesa. U pitanju su učenici prvog i drugog razreda i zvanično škola ima potpisana 34 ugovora sa roditeljima naših učenika prvog i drugog razreda, a u boravku je u proseku oko 20 do 25 učenika svakog dana. S obzirom da idemo u dve grupe, jednom delu dana je manje broj, u drugom delu dana kada sva deca završe sa nastavom, bude oko 20 učenika otprilike. Učenici u produženom boravku imaju i redovne obroke, mi hranu nabavljamo iz naše predškolske ustanove i zato smo zadovoljni saradnjom sa našom predškolskom ustanovom. Pored ishrane, oni imaju aktivnosti sportske, to jest fizičke aktivnosti, imaju pisanje svojih domaćih zadataka, tako da kada završe sa obavezama u školi, kada ih roditelji uzmu iz ovog produženog boravka, oni mogu da se posvete svojoj deci, jedni drugima i da tako provede svoje vreme kvalitetno, ne razmišljajući o tome da li su njihove obaveze u školi završene, s obzirom na to da ovde sa našim učiteljima i učiteljicama sve te obaveze završe. Moja obaveza je takođe da napomenem i ko je sve učestvovao u radovima kad je sređivanje našeg produženog boravka u pitanju. Jako puno ljudi je bilo ujedinjeno u nameri da stvorimo ovakve uslove za našu decu. Pre svega, kao što sam i malo pre rekao, sredstvima lokalne samouprave je sav materijal nabavljen, a radove su u našem produženom boravku, kad je u pitanju podno grejanje, na primer, koje sada imamo ovde, izveo je Miloš Stevanović, naš prijatelj naše škole i čovek koji puno pomaže i svim drugim školama, ovog puta se opredelio da pomogne i nama. Kad su u pitanju keramičarski radovi, naš bivši učenik, a sada izuzetno dobar majstor i ugledan u tom svetu, gospodin Dragoljub Perić je postavio ove pločice ovde, granitne, koje vi možete da vidite. Kad je u pitanju oslikavanje ovog našeg boravka, jako puno se potrudio gospodin Bogoljub Janačković, njegova ćerka, naša učiteljica Sanja Stevanović i Sofija Ćosić, naša sugrađanka. Takođe, veliku zahvalnost dugujemo firmi Krokus iz Goloboka, koja nam je poklonila ovu divnu ugaonu garnituru i time još dodatno oplemenila ovaj prostor, stvoriši uslove da naša deca u njemu uživaju. Kada je u pitanju rasveta i rad na elektroinstalaciji, koju smo takođe morali da uradimo, moj bivši đak, kojom sam ja bio nastavnik fizičkog u školi Goša, Petar Babanić, potrudio se da to sve kod nas ovako kvalitetno funkcioniše. Zaista sam bio dužan da spomenem sve ove ljude, jer bez njih ništa ne bi mogli da uradimo, ništa ne bi bilo ovako lepo i ovako kako danas izgleda, nije bilo ovih divnih ljudi velikog srca. Pa dobro, ovo ništa ne iznenađuje, obzirom na školu i na direktora škole koji već evo godinama unazad se trudi da održi taj svoj trend što se tiče gradskih škola i zaista ovo što možemo ovde videti je jedan ambijent za koji nam možda mogu pozavideti neke škole beogradske koje su mnogo mlađe od ove naše škole, ali svakako da ne samo škola Olga Milošević, već i sve škole na teritoriji Palanke imaju ovakve produžene boravke. Naravno da, eto, imajući u vidu i situaciju da su direktori ti koji prosto i treba da budu nosioci svih tih ideja, a isto tako i
organizatori da se te ideje sprovedu u delo, tako da u zavisnosti od samih direktora ti objekti izgledaju ovako ili malo drugačije. U svakom slučaju se mi trudimo kao lokalna samouprava svima da izađemo u susret, a daću vam samo jednu informaciju da smo i prošle godine, na primjer, mnogo više dali seoskim školama što se samih finansija tiče nego gradskim školama. Tako da velika upornost samih direktora i veliko angažovanje direktora i sposobnost direktora dovodi nas u situaciju da oni zaista mnogo, to jest veći deo posla odrade sami u smislu donacija, šalju molbe raznim institucijama, naravno da je tu i Ministarstvo prosvete uključeno, ali hoću da kažem da je ta sposobnost samog direktora u osnovnoj ili srednjoj školi veoma bitna i značajna za dalji prosto rad i u školi i za dalje funkcionisanje same škole. Mi ćemo se truditi ove godine ne samo školi Olga Milošević, već svim školama na teritoriji naše opštine da pomognemo koliko budemo bili u mogućnosti, a nadam se da ćemo ove godine biti mnogo, u mnogo smo boljoj poziciji finansijskoj nego što je to bilo prošle godine. Isto tako, vrlo brzo će deca sad odlučivati i upisu same škole, tako da ne mora niko da shvati da je moja poseta bilo kojoj školi, da ja opredeljujem bilo koga gde će da upiše svoje dete. Isto tako smo pre možda jedno 20 dana otvarali i u Bašinu jedno novo odelenje predškolske nastave, gde sam baš apelovao na roditelje da pokušaju da svoju decu ostave u seoskim školama, ali to su neke stvari na koje mi ne možemo da utičemo i prosto roditelji su ti koji odlučuju svoje deci. Tako da zaista želim da se zahvalim direktoru škole, gospodinu Darku na njegovom angažovanju, celom njegovom kolektivu. Oni su zaista jedna škola koja ne samo da je prepoznata u Srbiji, već mogu slobodno da kažem i u Evropi, zato što se bave promocijom i same škole, nastavnika, a samim tim kad se bave promocijom škole Olga Milošević, oni na najbolji mogući način promovišu našu opštinu. Tako da je to sve vezano jedno s drugim i siguran sam da će budući đaci i oni koji budu pohađali i dnevni boravak, a i oni koji budu upisivali prvi razred, sigurno biti zadovoljni kako i na koji način je škola Olga Milošević opremljena, a isto tako, eto, još jedan put ponavljam da ćemo se mi kao lokalna samouprava potruditi da ove godine maksimalno izađemo u susret svim školama. Mi imamo zaista jedan veliki problem i jednu jedinu školu na teritoriji naše opštine za koju smatramo da je gorući problem, to je škola u Goloboku. Radimo ovih dana, znači u dogovoru sa ministarstvom pokušavamo da dobijemo arhitektu koji će nam uraditi najbrži projekat, da eto pokušamo i tu školu u najkraćem mogućem roku da vratimo funkciju.